Ćao ljudi, danas ćemo igrati FIFA 16 i danas ću vam pokazati kako možete da dajete golove sa pola terena. Iskreno, ja kad sam vidio golove od nekih youtubera, dobro, odete shoot error i to smanjite na 0. Dobro, odete na shoot speed i stavite na 100. I kad ste to namistili, izađete, evo, mi nećemo kick off, evo mi ćemo na ovaj, tu imamo Mesija, čekaj, nije Mesija, evo vam, okej, došlo ga. Oj. Samo mi pričekajte, mislim da mi zvoni telefon. Evo ga ljudi, možemo mi da nastavimo. Evo, imamo Mesija. Ajde sad da izmijenimo mi igrača. Evo, vi svi znate kako se izmenjuje igrač. Šta će Ronaldo u Barcelonu? Šta će Ibrahimović u Barcelonu? Okej. Ovo ja nisam ljudi probacio. Ja vam kažem. Ovo ja nisam uradio. Ja vam ljudi kažem, ovo nisam uradio. Kažem, nisam uradio. Znači, čudi me ko mi je ovo uradio, šta znam, nije možda neki bug, ili da ne može ni drugo došao pa prebacio, ne znam šta je ovdje bilo, nego sad ćemo ovo i ovi Barcelona. Nego, evo vidite vi kako ti golovi letaju, mi sad uzmemo Neymara, vidimo ali će on da šutati. Da, ne ćemo Neymara. Da, precizan je dosta. Wow, evo da radim crossbar čan sa njim. Da. Vidite kako Neymar kaušao. Sad ne. Vidi. Ljudi, ja mislim da ste vi vidjeli kako to izgleda. Ljudi, pa ako vam se sviđa, ostavite like. Šaljite mi subscribe. Pa mi se vidimo u sljedećim videima. Tako da, čao!